šalju vam poruke, kažu moj izbor, a ovaj drugi kaže ne smijemo stati na pola puta. A ja iza ovih njihovih poruka stavljam dvije tačke, pa pitam, je li vaš izbor bio? Je li to pola puta podijeljena islamska zajednica? Pitam vas, je li vaš izbor bio? Je li vaše pola puta uzurpiran internacionalni univerzitet? Je li vaš izbor bio da su nam napuštena sela i pašnjaci, da nema obrađene zemlje nigdje u Sandžaku, da su vam prazni džepovi? Je li to pola puta staze kojom nas oni vode? Je li to vaš izbor? Je li vaš izbor želja za prekidanjem odnosa sa Sarajevom? Je li vaše pola puta zapostavljena dijaspora kojoj Rasim Ljajić preti da neće smeti posle izbora da uđu u svoj Sandžak i svoju zemlju? Draga braćo, jedan hadis kaže, Fukarluk je put ka kufru. Oni nas teraju u fukarluk, žele da stvore od nas sirotinju i da nas pošalju u kufr. Ako je to put, i ako je to vaš izbor, i ako je to pola puta,